Kaže da se u autobusima prdi da je to neviđeno. To su te seljačke navike. Zamislite da vi budete toliko hrabri da uđete u pun autobus i da se upuvate. I provalite koje, i ona kaže, upuvkala sam se. Šta se upuvkala, mamicu ti jebem, usrala si se. Ali ona je zvezda. Ona je zvezda.